Mislim da ne možemo dovoljno podvučemo važnost te regionalne saradnje. Prosto, pitanje trgovine, ilegalne trgovine oružjem je pitanje koje nema granica u stvari. I naš region ima jako puno ilegalnog oružja, znači sama mogućnost nabavljanja je olakšana time zato što je količina jako velika. Drugo, sa proširenjem Evropske unije na Hrvatsku prošlog leta, se u stvari sama granica Evropske unije približila i samim tim taj prolazak tog oružja iz našeg regiona ka Evropskoj uniji je sve lakši. I zato je jako važno, mislim da u ovoj priči da su uključeni, znači ne samo zemlje u našem regionu koji između sebe mogu da sarađuju, ali isto tako mogu da jako dobro da sarađuju sa partnerima u Evropskoj uniji. Prvenstveno sa policijskim službama, sa carinama, sa pravosudnim organima, ali isto tako sa Evropskom komisijom, sa Europolom, znači da prosto imamo mnogo bolju sliku i analizu o tome kakva je stvarna situacija.